I pozdrav, dobrodošli u novi klip. Danas snimamo onaj serijal koji smo već počeli. Braca Endermeni! Yeah! I izvinite što nije bilo par epizoda, jer, nažalost, tako se mora. Bio sam prehlađen i dalje prehlađen, imao sam virus, bla bla bla. Tako da nisam snimao klipove. Nemam pojma, zato tebe to želim da pitam. Šta danas? Ok, danas ćemo freaking trollovati likove. Šta? Ne, danas ćeš ti doći kod mene ili ja kod tebe. Kako ćemo onda? Ok, dakle već ste vidjeli moju kuću, tako da... I njegovu, da, u prvoj epizodi, tako da freaking idemo dole u moju kuću. Moja kuća je onako bez veze i dole je mnogo lepo. Gdje što imaš često? Šta je ovo? To su neke nebitne stvari. Ti, nemoj mi pariš telefon! Dobar dan, ovdje je Stepa. Šta se radi? Ok. Ja moram da... hajde, kod mene možemo da igramo zajedno. Ostani tu, ja ću idem na onaj lava. Ne, ja ću tamo ti uzmi ovaj tvoj telefon. Ok, evo. Freaking... Idemo. Kompjuteru. Velim. Kantere! Kanteri učitavaju. Kanteri učitani. Sada igrajte sa drugarima. Hvala. Yeah! Fuck you, bitch! Braća Endermeni danas igraju igrice. Ok, ja idem da... Ne znam što radim. Fuck you. Ubacio si ti virus u kompjuter. Dolazi ovamo! Fuck! Imam pendrek! Dolazi ovamo! I ja imam sekiru koja nikom ništa. Evo ti ga. Ne mogu da bacam. Ne, ubacio mi u kompjuter virus! I to trojana trebaš da ga opišeš sad možeš. Ladno samo da baciš taj tvoj kompjuter. Dobro, vidimo se sljedeći. Dobro, vidimo se sljedeći put. Zaključavamo su vrata. Ok, vidimo se sljedeći put. Nećemo. Ćao. Sad ću ti odličiti. Jao, nemoj. Pa dobro, nemoj da mi ubacuješ u kompjuter virus. Račun za televizor. Račun za televizor. Imaš, ne, račun za kompjuter. Aha, ubacit ću mu virus. Ubacit ću virus, hahaha.
nećiš. Nemoj! Ne! Nastavit ću se.